A majstorstvo da kažem, kao mesar, kada si postao siguran u sebi i koliko je trebalo da postaneš majstor, da budeš onako, da možeš da radiš sve? Pa, to je bilo negde, sad ću da ti kažem tačno, 99. sam počeo da radim kao mesar u jednoj maloj proizvodnji na Telepu, pa posle toga jednu godinu, 2 dana sam ostao sam. Majstor glavni koji je bio zadužen za sve to gde sam ja radio, nije došao na posao 3 dana. Ja sam, stiglo je meso, ja sad gledao sam kako on to radi, ja sam uzeo nož, neoštrio i krenuo sam. Ja sam sve to sam uradio kao on da je bio tu, bukvalno sve isto. Posle 2 dana on je došao na posao i pita me kao gde je meso, šta je bilo s mesom, ja kažem u komori. On je otvorio komoru i video je sve složeno kako me je on naučio. Kaže, ko je ovo uradio? Preko ja, majstor. On mi pruži ruku, kaže, položio si. Od tog sam ja siguran.